Progerija, to je nasledna bolest koju karakteriše prevremeno starenje i kratak životni vek. O ovom retkom oboljenju se malo govori, ali i malo zna. U svetu od klasičnog tipa ove bolesti boluje 250 ljudi, a Ivana Stojanović je jedna od 4 osobe na svetu sa dijagnozom neklasične progerije zbog koje je ubrzano stare organi. Ovo je 37-godišnja Ivana Stojanović iz Beograda. Na prvi pogled, reklo bi se jedna uspešna mlada žena, ispunjena svojim životom. Nažalost, postoji druga strana priče. Njena borba koju vodi za svoje zdravlje nije vidljiva golim okom. Pre blizu 3 decenije otkrila je da boluje od retke bolesti, ali tek sa 28 godina je utvrdila da je tačna dijagnoza progerija. Ja sam jedna od 4 žene u svetu, odrasle osobe koje boluju od ove bolesti, ove progerije, koja nije klasična. Klasična progerija, nažalost, se utvrđuje odmah pri rođenju. Od nje boluje oko 240 dece na svetu, jako je teško doći do dijagnoze. Simptomi su počeli negde otprilike sa 8 godina. Oni, da kažem, malo teži simptomi su sa 16, a utvrdili smo posle 20 godina ispitivanja dijagnozu. Koliko sam razumela i koliko sam pitala i dobila odgovor, gen je mutirao sam od sebe. Tako da je to malo, da kažem, čudno da nikakav spoljašnji faktor nije mogao da utiče na to da gen mutira, tako da imam retku gensku mutaciju. Sa terapijom je krenula još kao dete. U početku je dobijala hormone rasta, ali oni nisu davali efekta. Sama bolest kod Ivane izazivala i određene prateće zdravstvene tegobe. Zbog sužavanja aorte nije mogla da diše. Imala je bolove u zglobovima i stezanje u grudima. Nakon toga su se povećali razni, nažalost, simptomi, kao što su visok pritisak, uvećana jetra zbog primanja leka koji mi nije ni bio potreban. Od 16. godine imam insulinsku rezistenciju, osteoporozu i sumnjam na lipodistrofiju koja nije dokazana, je rađena biopsija koja nije bila konkluzivna. Nakon toga smo vremenom utvrdili, ja sam imala šum na srcu, da imam tešku aortnu stenozu koja je zahtevala operaciju i to smo radili pre 3 godine, tako da imam zamenjenu veštačku valvulu i bajpas urađen na srcu. Lek je dobila u Bostonu besplatno od ovlašćene kliničke fondacije pošto se priključila kliničkoj studiji. A ja sam moj lek za ovu bolest konkretno dobila u Bostonu tako što sam se priključila kliničkoj studiji u okviru fondacije koja se zove PRF ili Progeria Research Foundation. Ja sam prve 2 godine dobijala u okviru te kliničke studije taj lek. Slali su mi direktno iz Bostona, iz bolnice i sada ga dobijemo, da kažem, zato što učestvujemo prvo putem te kliničke studije, ali država je učestvovala tako da je omogućila da ja primam taj lek. Ja, nažalost, u ovoj zemlji ne bih imala mogućnost za lečenje moje bolesti. Konkretno mi se bavimo u našoj zemlji posledicama, tako da kažem, ove bolesti, to jest ostalim dijagnozama koje proizlaze iz nje. Ipak u želji za vođenjem jednog zdravog načina života ne posustaje. Hrani se zdravo, živi zdravo i vežba. A što je najvažnije, ne skida osmeh sa lica. Zaista čovjek mora da izvuče ono maksimalno od sebe i da bude koliko god je to moguće sam sebi da ulepša život. Tako da ja zaista se trudim, kao što sam rekla, kvalitetno da se hranim, da živim, da vežbam, da putujem. Tako da mislim da ima na ovom svetu jako puno lepih stvari za koje treba i da se čovjek bori i za koje vredi živeti. Toliko toga je rado u životu. Ali ima i nešto bez čega nikako ne bi mogla. Moj pas Lilo, to je prvo, drugo naravno prijatelj, porodica i treće to su putovanja, vežbanje, fotografije, tako da imam dosta hobija. Imaš još jedno veliko zadovoljstvo u kom uživaš svakodnevno, može se reći, a to je? Ne, slaganje, slagali. Pa da vidimo kako. Ajde, da vidim. Kao što svakom deliću slagalice treba pronaći svoje mesto da bi se dobila prava slika, tako i u životu. Koliko god slagalica bila komplikovana i teška, ne treba odustajati, jer život nam poput slagalice uvek pruža mogućnost da uzmemo onaj pravi, nedostajući deo, koji će tu sliku učiniti kompletnom i posebnom. Kristina Đoković, Televizija Kurir.